To je inače Perovska. To je Varna. A ovo sam ja, dragi moji. Perovska, možeš jednom. Hajde, publika čeka. Ajde malo izbliza. Daj sad pokažem tvoj facu. Ajde, njanja. Kako je ružan. Pogledaj leđa. Ajde, skati. Ajde, skati. Dene. Prijoš! Jebem li ti majku? Ajde. Ja, da tvoju kancelariju bolje nego moju sobu, ej! Ajde. Ajde, idemo ja. Ajde, skočiš jednom, evo, čekaj. Ajde, ček, skači, bre. Majmo da se uposlamo. Ne vez, ajde ponovno. Ajde ti, daj. Ja ne mogu, brate. Što? Ajde samo jednom za kubi. Reci Zvezda šampion, ja ti skočim. Zvezda je šampion. Pa nije, brate. Ne, pa dobro. Brate, Uroša!